Nedovoljno, ali ne i alarmantno. U najkrećim je stanje trenutne banke krvi u Kragujevačkoj službi za transfuziju. Međutim, signalna lampica za uzbunu se pali jer su po tradiciji januar i februar meseci kada je najmanje organizovanih akcija dobrovoljnog davanja krvi. Takozvana zimska nestašica ponavlja se svaki godine, pa i službe za transfuziju apeluju na sve građane da se odazovu pozivu i dobrovoljno daju krv. Zalihe krvi su na minimumu i zadovoljavaju sve dnevne potrebe, ali je rizik taj što tokom ledenih dana postoji opasnost od povećanog broja operativnih zahvata na klinici za ortopediju. O, ovoga puta to su sve negativne krvne grupe i B pozitivna i ovom prilikom hoću da pozovem sve naše sugrađane da se odazovu i u periodu od pola 8 do i 1.30 dođu u našu službu i pokušaju da daju krv jer neče ih stvarno 5 minuta može da spase život. E, mi nastavljamo naravno sa našim kontinuiranim akcijama e, koje zakazujemo, ali nažalost to nam nije dobro dovoljno da bi služba za transluziju krvi mogla da radi neometano. U službi za transfuziju ističu da imaju dobru saradnju sa Crvenim krstom i podružnicama ove organizacije u radnim jedinicama koje redovno organizuju akcije dobrovoljnog davanja krvi. Do kraja meseca planirane su dve takve akcije koje će popuniti zalihe, ali i službe za transfuziju i dalje apeluju na sve građane, a pogotovo mlade ljude, da postanu davaoci. Medicina je i zvanično potvrdila da ovi humani pojedinci redovnim davanjem krvi unapređuju sobstveno zdravstveno stanje.